Ivan Marinković brutalno ponizio Anu Đurđić. Javno izneo sav prljav veš. Drugoplasirana takmičarka Zadruge 6 Ana Đurđić sinoć je gostovala u emisiji Narod pita i otkrila da je tužila Ivana Marinkovića, koji se danas oglasio putem svog Instagram profila i odgovorio reality neprijateljici. Da stanem u odbranu svog lika i dela, Ana Đurđić, čekam tu tužbu koju si najavila, ali nikako da stigne. Mene vređa kada neko kaže da sam loš u nečemu. Shvati kako hoćeš. Za tebe sam čuo da si dobra u svemu, ali u verbalnoj raspravi na nivou realitija zapravo si nula, napisao je Ivan pa dodao. O tome Ana ne svedoči moje šesto mesto nego tvoje drugo mesto. A kakva si majka ne znam, ali po svemu sudeći, čitajte to važe, si odlična. Čestitam. Što se mene tiče, ti si jedan od većih prevaranata kada je reality u pitanju i gadi mi se svaki put kada moram da te slušam. A vidim i većini naroda, dodao je Marinković pa zaključio. Treba da odsmrdiš sve emisije, ženo, a za to ima vremena. Poljubac, DRMR Ivan Marinković, poručio je on. Podsjetimo, Ana Đurđić je sinoć u emisiji Narod pita odgovarala na pitanja gledalaca. Hteo bih da pitam Anu, da li je njoj suđeno da bude u vezi sa tim muškarcima koji imaju tu uličnu školu, jer čujem da je dobar prijatelj sa Acom Bulićem, upitao je gledalac. Moj prvi momak je išao u 10. gimnaziju, igrao je fudbal, a moj bivši suprug je živeo u Moskvi jako dugo. Završio je režiju i produkciju i potpuno je jedan normalan čovjek, rekla Jana. Koje to dobre osobine ima Zvezdan, pitala je voditeljka. Oh, dušice, teško pitanje. Generalno mogu da ti kažem da je predan drug, u smislu kada je drug, hoće da bude tu da sasluša, voli da čuva tajne i eto, rekla bih samo to, kazala Jana. Kako si prolazila kroz svađe sa Ivanom, pitala je Jakovljevićeva. Dotaklo me je, on je vrlo surov. On je sve pobio u prošloj emisiji Narod pita. Ja sam rekla, ja bih voljela da se ti napiješ, da vidimo tvoje pravo lice. On je tužen od strane mene i Zorice za sve što nam je to veče izgovorio. Njega će više da povredi što je šesto mesto, a ja drugo, rekla Jana. Meni svedok za Zadrugu ne treba. Ja sam tužila Ivana Marinkovića, ali Zoku nisam zvala. Nema potrebe da bude. Zoku ako sam pozvala to je za ručak, ali za svedoka ne. Žele da opravdaju sebe za sve. Očigledno smo im Zorice i ja bile trn u oku za sve. Meni je bilo dovoljno da je ona tu i da me razume, tako da mislim da je mnogo pretrpela, rekla Jana. A sad pređimo malo na vedrije teme. Ivan Marinković zbližio se sa svojim sinom, Željkom Kulićem, tokom boravka u realitiju. Željko je nakon izvesnog vremena provedenog sa Marinkovićem shvatio da mu je on tata. Taj trenutak je mnogima naterao suze na oči, kao i samo upoznavanje oca i sina koje su doživjeli emotivno. Nakon završetka Zadruge 6, Ivan je otkrio da se Željko i on još uvijek nisu sreli, ali da će se to desiti u skorije vreme. A sada je on na svom Instagram profilu, na oduševljenje mnogih, podelio fotografiju Željka u svom stanu. Ovom objavom ponosni otac pokazao je kako provodi vreme sa svojim sinom, te da ga ni nakon realitija, u kom su boravili zajedno, nije zapostavio. Željka je u Beograd dovela Miljana Kulić kako bi se video sa svojim ocem, te ne sumnjamo da su i njih dvoje izgladili odnose upravo zbog deteta. Pre ulaska u Zadrugu Marinković nije bio u kontaktu sa dečakom i retko ga je viđao, a on čak nema njegovo prezime, već majčino. Drago mi je što sam se izmirio sa Marijom i Miljanom, jer je to preduslov da imam kontakt sa Željkom. Pored sebe imam ženu koja
nikada ni u jednom trenutku nije oduzimala meni pravo da imam bilo kakav kontakt. Miljana ima svoj život, ja svoj. Deli nas nekih 300 kilometara, ali hvala Bogu nije to ništa predaleko. Možemo da se viđamo, Željko i ja. Tu su vikendi raspusti. U zadruzi su postavljeni dobri temelji za naš odnos, pričao je Ivan. Također se dosta spekulisalo da li će Marija i Miljana dozvoliti Željku da viđa Ivana. Sada se oglasila Marija koja je otkrila detalje boravka unuka kod svog oca. Kulićeva je istakla i da je u svakodnevnom kontaktu sa Ivanom i njegovom verenicom Jelenom. Čujemo se svakodnevno. Dogovorili smo se da kada budemo došli za Beograd, povedemo i Željka. Miljana je otišla u Italiju, a mi se čujemo više puta u toku dana. Šetaju ga, igraju se sa njim i tako. Na Ivana se navikao još u zadruzi, tako da, kao da je otišao kod nekoga koga viđa svakodnevno. Lepo mu je i ovde i tamo. Sada ima da promeni, započela je Marija. Reality zvezda se osvrnula i na Ivanovu izabranicu Jelenu i istakla kako je vredna i dobra devojka. Upoznala sam Jelenu, odlična je, vredna, dobra i trudi se da bude fina prema Željku. Dosta je popustljivija od Ivana koji želi da bude stroži prema njemu. Bitno je da je sve loše i za nas, zaključila je Kulićeva. Ivanova verica Jelena Ilić, koja je u više navrata javno istakla da jedva čeka da upozna Marinkovićevog sina, po svemu sudeći se odlično slaže sa Mališanom. Njih dvoje su ceo dan proveli na beogradskim ulicama, pri čemu mali Željko nije skidao osmeh sa lica. Pratioci su raznežno reagovali na ove prizore i poručili su Jeleni da joj dete dobro stoji i da se što pre ostvari kao majka. Ivan i Željko su počeli da provode sve više vremena zajedno i na taj način se zbližili i stvorili posebnu vezu i konekciju, koja se po svemu sudeći nastavila van realitija. Marinković je sada pokazao na koji način se brine o Željku i koliko mu ugađa, te je na svom Instagram profilu okačio story svojih novih patika, a tik pored njih nalazile su se i dečije koje je kupio svom nasledniku. Ovaj gest naišao je na pregršt pozitivnih komentara. A kako će se njihov odnos dalje odvijati, ostaje nam da ispratimo.